A domaći dizajneri već su dokazali da srpska moda može da parira svetskoj modnoj sceni. A moj naredni gost je za 30 godina karijere izgradio ime i van granica naše zemlje. Ovaj jubilej proslavio je nedavno spektakularnom revijom pod nazivom Art Must Go On. Njegova rođendanska kolekcija za proleće leto 2024 obuhvatila je čak 70 kreacija i to je povod da sa njim danas razgovaramo o neprolaznom stilu koji se stvara, kako on kaže, emocijama, a ne praćenjem trendova. Među nama je Bata Spasojević. Bato, dobrodošao i hvala što si danas među nama. Evo, 30 godina karijere, obeleženo revijom, mediji su taj događaj opisali, odnosno pomenute su ovacije, lepota, dobra energija, suze i smeh, ali kakvi su tvoji utisci? Pa jesu, dobro su preneli, moram reći. Dobro su preneli. Dobro su preneli, jesu. Ja stvarno je bila i ovacija, i suze, i smeha, i neke dobre energije. Pa nekako proslava jubileja i tako neko i priliče da bude ta neka lepa energija. A ne može ni bez suza baš. A i ne može bez suza, tako je, kad se malo evociramo neke uspjene od ranije. Ali zaista kada sam izašao na stage, tačnije na pistu, i kada sam prošetao, kažem, pistu među modelima manekenima, zaista se osjetio da neka baš dobra energija. I u svakom tom nekom pogledu u publici sam prepoznao različite neka uzbuđenja. Stvarno je to lepo, da. I hvala zaista mnogima koji su došli i ispratili to veče. I to su ljudi koji zaista pratili moj rad svih ovih 30 godina. To su i neki i novi ljudi od skora. Došli su mnogi iz inostranstva, što je veliko, što kaže, za mene je laska kao dizajner da zaista dođu na ovako ovaj veliki, što kaže, jubilej i da to proslavimo. Da. I to si još se podcrtao sa muzičkim horom Čarolija i pesma Princeza. Da, često da zaboravimo da spominam. Apsolutno dobro, hvala ti što si me i podsjetio tačno. Počelo je sa horom Čarolija, Leontina, znači njen hor znamo. Nekako mi je to bila lepo i čisto i nekako dečiji glasovi ospevaju tu pesmu, pogotovo što je pesma bila Princeza, negdje i posvećena Slađanu Milošiću, obzirom da je ona i moj prvi komad obukla, prvi izjava, kažemo, sa javne scene, početkom moje karijere, a i tako da kažem to negde. I nekako je to bilo baš i emotivno i lepo i zaista dobar start. A posle je krenulo nekako u mom fazonu, malo onako hard rock, kako ja to umem i znam, da. I ljudi koji si pomenuo i koji te poznaju, koji su tu bili zbog tebe, kažu da je to bila retrospektiva jedna velika tvog života i ti 30 godina karijere. Išao je, ako ne grešiš, taj jedan snimak na kom su se vrteli snimci iz tih... Bile, tako je, bila je kraća retrospektiva. U pripremi je sa Markom Arsićem radimo, kako da kažem, jedan možda dokumentarac, tako da kažem, malo duži. Sad je bilo nekako to kompresovano, jedan manji format, i gde je moglo da se prikaže pa od mojih nekih studentskih dana, pa sve do nekih revija iz New Yorka. Pa to hoćete pitan, šta sve to stane u 30 godina? Pa da, stane dosta, ali kako da kažem, taj mali filmić nije mogo toliko da dočara. Ja tako spremam i monografiju, to moram da kažem, pored tog dužeg filma koji će biti. Ali bilo je kratki segment, kažem, s početka karijere, s fakulteta, pa onda Amerika, New York, što je jako bitno, Miami, Washington, Pariz, Italija, svašta nešto smo stavili, naravno i dosta domaćih, kako da kažem, revija koje su ovde prikazane kod nas. Tako da smo uspeli bar malo da dočaramo, ajde kažemo, to nešto što se radilo svih 30 godina. Dobro. Kolekcija se zove Art Must Go On, to smo rekli. I rekli smo ono što si kazao, da ne treba pratiti samo trendove, već ide emociju, ali kako ipak si izneo 70 muških i ženskih modela, treba naći emociju za 70 komada? Pa treba naći od toga, ako voliš svoj posao, nije to što je teško, zaista. Neko ja sam navikao na taj neki jači tempo, mislim, kroz posao i karijeru. Tako da je to nekako se išlo kako treba. Ja imam, mislim, poznat sam po tome da imam i mušku i žensku liniju modnu. I tako da jeste bilo obimno i nekako sam baš gledao, obzirom da je jubilej, da to bude jedna bogata, slojevita, kako bih rekao, kolekcija za ovu tekuću sezonu. I bilo je dosta toga, zaista ponudi od onih komada koji su bili inspirisani
origamijem, sa koji od dela koji ja apsolutno propagiram i u muškom i u ženskom odevanju, ta jedna silueta koja je malo jača, čvršća, pa do onih nežnih, večernih haljina koje zaista sijaju, svetlucaju i koje su nekih transparentnih materijala. Nekako sam zaista gledao da sve ono u čemu sam ja nekako prepoznatljiv, da se to nekako i vidi na sceni. Ajde, dok smo sad u tom pominjanju emocija, negde verujem da je bila snažna emocija i tokom onoga što si pripremao za Fashion Week, odnosno tu prvenstveno mislim na mladu kreatorku Angelinu Aćimović, devojčicu koja je ubijena u masovnom ubistvu u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ti si bio jedan od kreatora koji su izneli te njene fantastične kreacije. Koliko ti je to u tom smislu bilo drugačije iskustvo, koliko je bilo možda i teško raditi, ne znam. Pa da vam kažem, jeste bilo teško. Ja sam među prvima koji je stupio u kontakt sa roditeljima male Angeline, sa acom, tačnije ocem, i posle kasnije sa majkom. Jeste bilo, mislim, jako je taj prvi korak je bio težak, ali nekako kroz priču, zaista, kada sam čuo sve te lepe stvari zaista o njoj i stvarno kako smo pričali, nekako mi ostaje taj utisak da je ona zaista tu negde sa nama. I da mi sve to što radimo, kako kažem, posvećujemo zaista njoj. I tako je to veče na Beograd Fashion Weeku i odisalo. Svako je izabrao po jednu skicu, Angelinu skicu koju je ona radila, zaista moram reći je vrlo predano, vrlo ozbiljno. Izuzetno mlade devojčice u tim godinama tako zrelo je razmišljala fantastično. Ona čak imala, osmislila i svoj brend i kako to treba da izgleda. Svašta nešto, lepo. Izuzetna grafika koju je ona prikazala na tom njenom crtežu je mene nekako inspirisala. I ja sam odabrao, kažem, tu skicu, realizovao i jako su lepe reakcije bile. Jako su lepe reakcije bile. Roditelji su tu i dalje, što kaže, prave različite aktivnosti po tom pitanju, da nekako, kažem, ne zaboravimo to sve što se desilo i da na različite načine pomažemo i tu mladu decu koja su talentovana, a koje možda i ne mogu da sebi priušte neke škole, crtanja, slikanja i svega slično. Pomenuo si film, dokumentarac, pomenuo si potencijalne revije u inostranstvu. Šta još u stvari da očekujemo u ovih sad novih 30 godina karijere? Da, ili imaš to kao plan za naredni 30? Nekako, stvarno, kao da si nekako, ne početku, ali nekako nova, potpuno neka nova energija vlada sada, kako da gažem, poslednjih 30 godina, što je opet lepo. Znaš, čovjek je potpuno sazriš, kako da gažem, u nekom smislu, i profilišaš sebe, negdje ti možda i lakše, znaš kako treba, šta treba činiti. Jeste da živimo, što kažem, u takvim vremena malo težim, ali to kod nas ništa nije novo. Mislim, finansije uvek, što kažem, fali za neke velike poduhvate, ali se trudimo da, trudim se ja i moj tim, tačnije da zaista maksimalno ono što zamislimo, bar 40-50% napravimo, osmislimo i prikažemo. Kažem, svaka moja kolekcija i ova naredna bit će produkcijski vrlo ozbiljna, kao i do sada. I mi uvek postavljamo zaista ozbiljne zadatke i nekako gledamo da svaka naredna kolekcija, i kažem, u produkcijskom smislu, bude nova, osmišljena, drugačija, kao što je sada bila pista kakva je bila, velelepna, sve osvetljenje je bilo potpuno drugačije, mislim, koreografija je bila drugačija, 55 manekena, ogroman projekat, jedan zaista ogroman projekat. Hvala Bogu, kažem, ima tu ljudi koji su i podrška u tom smislu da zaista to možemo da iznesemo kako treba. Tako da ćemo se truditi u narednom periodu da isto nadbašimo te neke stvari koje smo radili i prethodnih godine i meseci i idemo dalje, što kažem, sa novom energijom. Tako je. Srećno bilo sa tim. Hvala i vama. Hvala što si bilo. Hvala vama. Hvala najljepše. Bata Spasović je bio naš gost. A iako smo do sada uglavnom znali za narodne recepte za lečenje mamurluka, švedski naučnici nedavno su objavili da su pronašli lek u vidu gela koji bi mogao da smanji štetne i opojne efekte alkohola. Gel na bazi proteina koji je razvijen na Univerzitetskom švajcarskom federalnom institutu za tehnologiju u Cirihu pokazao je da njegova primjena ostatke pića u telu pretvara u bezopasnu sirćetnu kiselinu koja se umjesto u jetri razgrađuje u digestivnom traktu. Naučnici veruju da će on biti više nego koristan za ljude jer su prvi testovi na miševima pokazali smanjenje alkohola u krvi za čak
50%. A za sam kraj idemo do Fakulteta dramskih umetnosti, gde će se ovog petka i subote održati producentski dan, diplomski rad studenta Katedre za filmsku i televizijsku produkciju. Tim povodom među nama uživo sa FDU večeras i studentkinja Marija Glušić. Marija, hvala što nam se uključuješ u emisiju i kaži mi da li je sve spremno za petak i prvi producentski dan od ukupno dva, ako ne grešim. Pre svega, hvala vama na ovom uključenju. Naravno, sve je spremno i finalne pripreme se sada privode kraju, ali generalno u petak i subotu očekujemo naravno i naše drage goste, tako da je sve spremno. I ove godine manifestacija se održava pod sloganom Kad porastem, bit ću producent. Šta je inspiracija i koja je tema u srži? Tako je, ovogodišnja tema je Kad porastem, bit ću producent. I ta tema je bila draga, da kažem, svakom članu, svakom kolegi sa moje klase. I nekako smo hteli da se na ta dva dana vratimo u naše detinjstvo i u sva ona filmska i televizijska ostvarenja koje se obeležila naše detinjstvo. Takođe, prvog dana, 31. maja, ćemo održati dva panela i dva master klasa na kojima će se naravno obrađivati teme samog dečijeg filma i programa za decu. I naravno pričat ćemo o tome kako možemo da pospešimo sam program u našoj zemlji, ali i u regionu. I da, ove godine događaj ima i humanitarni karakter. Kome i na koji način pomažete? Tako je. Ove godine je producentski dan humanitarnog karaktera i bit će nam zadovoljstvo da pomognemo svratištu, tačnije deci bez roditeljskog staranja na Novom Beogradu. I ovom prilikom želim i da pozovem sve ljude koji će doći na naš producentski dan da se odazovu ovoj humanitarnoj pomoći i da donesu svoju donaciju u vidu hrane, pića ili nekih od materijalnih stvari, garderobe, šnalica, šampona, kupki i slično koje ćemo odneti i donirati deci. Takođe, druga opcija jeste da pošalju SMS poruku na Budi human na 3030 pod brojem 1 ili naravno brojem koji oni žele. Hvala ti, Marija, na tvom uključenju. Bila je to Marija Glušić. I za danas toliko. Vidimo se sutra na istom mestu, u isto vreme. Televizija Nova, 17.30. Doviđenja.